Veliki, svi su čitali novine. Amo se, potpuni uspeh. Kakav dan, kakav dan. Sad mogu da platim račune. A ti ćeš dobiti sir. Sir. Laku noć s mene. Laku noć, amo se. Kad je izlazio, Ben me je nosio u svom šeširu. Na njemu su bila vratanca, tako da se mogao da izađem na obod. Posmatrao smo oko sebe i savjetovao ga, a da me niko nije mogao vidjeti. Niko. Je li to mladi Franklin? Naravno. Dobar dan, Bene. Dobar dan, gospodine. Guverneru Kite i doktore Palmere. Guverneru Kite i doktore Palmere. Čitao sam tvoj novi list, mladiću. Čestitam, prvorazredno. Samo nastavi tako, Bene. Nastavi tako. Tako. Hvala, ekscelencijo, daću sve od sebe. Hvala, ekscelencijo, daću sve od sebe. Bistar mladić. Naravno, veoma sposoban. Izgleda da znaš šta se događa. Zamisli, guverner je razgovarao s tobom. Vidiš, Bene, ljudi su živnuli i počinju da čitaju vesti. Ja? Sad nas više ništa ne može zaustaviti. Ništa. Bandera, Bene, bandera. Kako ste, gospodine Bandero? Gospode, šta sam to učinio? Amo se. Amo se. Amo se. Godine su prolazile, a Benov ugled je rastao. Stizala su nam pisma iz svih krajeva. Ljudi su tražili novac, obaveštenja o pronalascima, poslovne preporuke, pa čak i ljubavne savete. Sve slobodno vreme provodio sam odgovarajući na njih. Međutim, Ben je nastavio sa svojim ogledima. Jau! Amo se, da si samo mogao da se vidiš. To je bilo najsmešnije. Amo se, kuda ćeš? Odlazim. Odlaziš, amo se. Zar ne shvataš šalu? Šalu? Ti to nazivaš šalom? Amo se, nisam mislio ozbiljno. Molim te, nemoj ići. Neću nikada više. Nikad više. Obećavaš li? Obećavam. Ben je počeo da pušta zmajeve. Na okvir svog najvećeg zmaja pričvrstio je malu kutiju. Zamislio je da budem prvi svetski leteći reporter. Bio sam toliko opčinjen prizorom koji se ukazuju ispod mene da nisam primetio komadić žice pričvršćen tačno iznad moje glave. Bio sam žrtva podle zavere. Amo se. Reci nešto. Da li to bio elektricitet? Je li to bio elektricitet? Je li to bio elektricitet? Zbogom zauvek. Zbogom! Amo se, čekaj, molim te. Amo se, molim te. Amo se, amo se. U vreme krize ljudi su izabrali Bena da ode u Englesku i obrazloži našu stvar kralju. Kolonije su nestrpljivo očekivale njegov povrat.
Bene, šta je bilo? Šta je rekao? Šta je kralj rekao? Gospodo, bojim se da je moj put bio uzaludan. Kralj nije hteo ni da me sasluša. Ne. Pa lepo, borit ćemo se za nezavisnost. Tako je, upravo je. Tako je. Mora da postoji neki drugi način. Neki drugi način, koji? Ne, borit ćemo se. Šta ako izgubimo? Obesit će nas zbog izdaje. Bene, šta da radimo? Šta da radimo? Kad bi znao. Kad bih samo znao. Jadni Ben. Osjećao sam sažaljenje prema njemu. Preuzeo je tešku odgovornost. Mogao sam da mu pomognem. Znao sam da mogu. Ali ne. Nisam mu se mogao vratiti. Konačno i miš ima nekog ponosa. Jedne letnje noći 1776. godine probudio me je glas koji me je zvao po imenu. Amo se! Amo se! Amo se! Ko je to moglo da bude? Amo se! Dobro. Bene! Amo se! Dakle, šta želiš? Dakle, došao sam da te zamolim. Amo se, hoćeš li da mi se vratiš? Ne dolazi u obzir. Molim te, Amo se, pomisli na svoju zemlju. Moju zemlju? Da, Amo se, treba doneti važne odluke. Znam, Bene, sve znam. Sve znam. Potreban si mi, Amo se, moraš se vratiti. Pod mojim uslovima. Da, Amo se, da. Hoćeš li potpisati? Potpisat ću, Amo se, sve ću potpisati. Vrlo dobro, ugovor ćeš dobiti rano ujutru. BINDING. Good day, Ben. Dobro jutro, Ben. Izvoli, Amo se, samo izvoli. I daj mi šešir i kapu. Lep dan, zar ne? Mogu li da ti šipa malo čaja? Pa da pređemo na moje poslove. Ako nemaš ništa protiv, prvo potpiši. Naravno. Mogu li da pročitam? Ako baš hoćeš. Bene, jesi li tu? Tom Jefferson. Bene! Uđi, Rede, izvoli. Bene, moraš mi pomoći. Svakako, Rede, ali... Razbijam glavu, radim i danju i noću, ali šta redu? Ništa da smislim. Ali, Rede, mislio sam da si završio. Jesam, Bene, jesam, ali mi se ne dopada početak. Ne zvuči dobro. Slušaj, došlo je vreme kada mi, narod ovih kolonija... Da? Ne, nije dobro. Recimo ovako. Ucno je čas kada mi, narod... Pa sad? Ma ne, nije dovoljno jako. Ucno je čas kada mi, narod kolonija... Shvataš li šta hoću da kažem? Kad bih samo mogao da nađem prave reči. Bene, šta je sa ugovorom? Ne, Amo se, ne sada. Sad ili odlazim? Dobro, Amo se, dobro. U trenutku kad se osjeti potreba... Bene, to je to. U trenutku kada se osjeti potreba da jedan narod raskine političke veze koje su ga povezivali s drugim narodom i da za sebe izbori samostalnost i jednakost sa ostalim narodima, ishodno ovoj deklaraciji uzdajući se u proviđenje, čvrsto verujemo i jedni drugima poveravamo svoj život, svoju sudbinu i svoju čast. 4. jula 1776. godine Kongres je usvojio deklaraciju o nezavisnosti. Bio sam ponosan što sam imao barem malčice udela u tom velikom događaju američke istorije. Za Bena i mene je bio nezaboravan dan.